I prije početka klipa samo da vam kažem da se ovaj server otvara večeras u 8 sati, tako da dođite svi na otvaranje ovog servera, ovaj pin imate dole u opisu videa, a mi se vidimo večeras u 8 sati na otvaranje ovog servera. Ono, imaš dve opcije. Da, jedna, ajde. Vrlo. Hoći prvu opciju. Prva opcija je da, ukoliko mi ništa ne kažeš, da odeš tamo iza rešetaka, a druga opcija... A to neće, to nikako. A druga opcija... Ako nastaviš ovoliko da sereš, stvarno ću da te ubijem. Ali ozbiljno ti kažem. Ja se ne znam... Policija da ubije, jel? 10 godina u službi. Kakvi će trebati, gdje će policija ubiti, šta ti je? Vi s mene uhvat, hoću policiju, vodite me u policiju, hoću svog advokata. Hoćeš... Ubić mene ukak i krilo, čovječ, šta je? Znači, nećeš da podelimo neke informacije za tvoju dobrobit? Ništa. Misli za to. Ništa. Ne, a? Ovo su moj prijatelj, ne, tu šta. Mi smo tu pošten svi, to je to. Kakva pljačka, kakva, šta je bank iz Zlatara, nemam pojma čem se radi, druže moj. Ne znaš čemu se radi. Ne znam o čem, da li Zlatar ili banka, nemam pojma čem se radi, tu sam već došao, nemam pojma šta se dešava uopšte. Vodite me u policiju. Vidjet ćeš kako odem u okružni zatvor. Ne u zatvor, hoću u policiju, hoću svog advokata. Morate nas ispitati šta je bilo. U zatvoru ćeš dobiti advokata. Znači, nas, mene boli uvoz advokata, iskreno da ti kažem. Znači, moja dužnost je tebe da uhvatim, privedem... Ali ti si uhvatio pogrešnog čovjeka. Ide žalba na tebe. Tužba ide. Momak, mi smo provjerili kamere i informativnim radom naših inspektora... Možda se nazamijen za nekim, nema pojma. Prvo bi to inspektorke Petre, koja je otkrila vašu kriminalnu grupu i samim informacijama je uticala na to da preprečimo vaš odlazak od pljačke. Tako da mi nismo ti ljudi, pogriješite. Nema. Ne, i pustite nas više, šta nas mučite ovdje u autu. To je s mene mučite, sam sam tu u autu koliko nema. Ja vidim. Momak, ti nastaneš da sereš dok ja pričam. Možda pusti me, nismo mi kriv ništa. Ja neću priznat ništa. Hoćeš drugu opciju? Imam svjedoke, tu su moje kolege koji su bili. Kolega sa posla. Gledaj, znamo šta radite sa američkom mafijom. Znamo čime se bavite. Ne, mi to nismo, nemo... Slušaj, nemoj da me prekidaš, stoko razbojnička, rekao... Nemojte tako, ja sam pošten građanin, kako se ponašate tu? Ako nastaviš da sereš, aktivirat ću drugu opciju, mene boli uvo, ja ću da odem... Kakva druga opcija, što je ovdje? Druga opcija, pa hoćeš da viš drugu opciju? Hoći drugu opciju, šta je druga opcija? Druga opcija, ti zabijem metak u čelo. Pa ne može tako, kako će tako? Ne može tako, druškane, jel ti znaš koliko ste vi deci upropastili sa konekcijom koju ste napravili sa američkom mafijom, koliko ste droge prodali... Ali mi nismo ti ljud, kontaš. Ja ništa ne priznajem, ubijte me, ne priznajem ništa jer nisam radio, pošten sam ovdje. Meni je sve jedno, ja tebe kad ubijem, mi će, policija će da... Vodite me u policiju. ...jednog organizovanog litera i to će da poremeti sve trgovine drogom u gradu. Zovite mi advokata i vodite me u policiju, čuješ ti? U narednih pola godine mi se neće javljati šef bolnice da mi priča kako... Kakva sad bolnica, šta ti je? Pa čuti kad pričam, bre, rekao sam ti. Neće da mi se javlja jebeni šef bolnice da mi govori da na svaki dan umire 10 dece od predoziranja drogom koje ste vi prodali, pizdava. Nismo mi čoveč, pošteni ovdje. Nismo. Pošteni smo ljudi. Dobro, sad ćeš da vidiš da niste, sad ćeš da vidiš. Vodite me u policiji. Janko, repertiraj tu pušku. Pa čoveč, kakva puška, vozite me u policiju. Ma sad ćeš da vidiš, bre. Ovo je kriminal neki, alo, pustite me. Vi ste mafijaš. Jel nisi? Vi ste mafijaš. Sad ćeš da vidiš. Pustite me. Sad ćeš da vidiš ti. Ovo je mafija neka. Sad ćeš da ste, Janko, tako... Ostav tu pušku, alo. Ma nema šta, reper. Ostav pušku. Sljedeća komanda se samo čeka od mene, da tebi prosipamo mozak po ovoj vuku jebini. Ostavi pušku. Pa nećemo ni da te zakopamo, za tebe nije ni grob. Ostavi pušku, neko si ne strada, šta radite? Policija, alo. Ste mi mafijaši, šta ste vi više? Ima da te baci s mosta, bre, ima da te baci s mosta, bre. Priči šta znaš. Kakva je to policija? Pričaj šta znaš o američkoj mafiji, ćemo ti prosuti mozak. Ništa, ne znam. Ne znaš, a? Ništa, ubijte me, ja ne znam ništa. Dobro, sad ćeš da vidiš da li ne znaš. Pa čekaj, vi ste policija neka, šta je ovdje? Jeste mi mafijaši, policajci? Mi smo pre sve, mi ćemo da uradimo sve da bi došli do informacija, momak. Tebi to izgleda nije jasno. Vodite me u policiju, šta radite, alo? Neću da ti, ja sam ti rekao, či mnogo sereš, momak. I aktivirala se druga opcija. Vodi me u policiju, čuješ ti ba? Metak u glavu ako ne pričaš, ništa drugo. Čekaj, ba ne može li tako, kakva ste vi policija, kak ćemo tako da govorit se, alo? Može, znači gledaj, ja sam zajedno sa Jasenkom tebi sada... A ko je Jasenko tu, ko je ta Jasenko? A na tebi je momak,
To je ovaj oficir koji je pored mene. Aha, Znači, taj, ovo je vidim. jedan od najvrednijih Ozbiljan oficira mladić. i koji je toliko hladnokrvan, ima da te poseče, pizdati, Ma vodite me u materina, policiju, šta narkoman, bre, radite, alo, što oći policiju. prodaješ Od drogu. svog advokata, alo. Ne. Hoću svog advokata. Nema advokata, sinak, bre, prodaješ drogu, bre. Ma vodite me u policiju, čovjek, ti baci mene se šubite odmah u ovdje. bolnicu, za tebe nije zatvor. Ni krivog, ni Za, dužnog. bre, Gdje su moje rakama, kolege? Ma Šta šta se s su njima to, uradilo? kolege? Kolege lepo idu, lepo, ja zašto On u zatvor, oficirci, jel? A pošten ne, takvi oni ljudi. će da idu u meksički deo zatvora da ih jebu svaki dan Gdje će tam ići? Zato što oni, Ali on da, da nisi ih ništa jebu kriv, meksikanci, kontaš. Ništa nisu da, kriv sad ljudi. ću da vidiš. Ljudi pošten, Da, kao i ja. znači to možeš, momak, znači opet ti kažem, na tebi je da biraš, hoćeš li život u razmenu za informacije ili hoćeš u smrt za Ma razmenu čovječe, hoću život, ali nemam tvojih nike znanja. informacije. Mi smo tu pošteni, pošteni kontaš. Nema poštenje, tu nikakvo poštenje. Znači, mi imamo sve crno na belo, slike. Radili smo duge istrage, duge po godinu i po dana, gdje si ti uslikan sa vođom Nisam ja, meničke hoću te mafije, slike da u vidim odmah sad. primopredaji. Vodite me u policiji po slike. Ma mnogo me ti, bre, dečko, izluđuješ, bre, U boli me policiju kurva. hoću. Sad ćemo da te rešimo. Jasenko, Policija. Jasenko, ali si, nisi ponovno i nož, a rekao sam da ponesemo nož. Kakav da nož, volimo, šta vam je sad? Brate. A meni govori, brate, Jasenko, neću da nosim nož, neću da prljam ruke. Ja kažem, a hoću da isprljam ruke s tom stokom prljavom. Sad ćeš da vidiš. Sad ćeš da vidiš. Kakav sad nož sad, šta ti? A ti evo, šta neka šumetna ovdje, ne nikog. Šta? Šta je ovo? Šta se ovdje dešava, alo? Policajci. Rekao sam ti momak, bre, Drugovi biraš. policajci, šta radite? Nisam ti ja drugi, ja sam Kak, nisam, pa mislim na tu pošten građani, šta treba nekako dogovor se, šta je ovo, nemam pojma. Ja sam ti rekao dogovor, gde vam se nalazi, gde se nalazi posljednja pošiljka droge od dve Kakva tone druga kokaina sad? U gradu? Ne poznajem, Gde je dve kakva tone druga? kokaina? U kolibu? Koliku, Jesenko. Kakva koliba? Da. Ovde? Pa ovdje mračno ništa ne ova vidim. Ova koliba gdje mi prikupljamo... A bukvalno Da, ništa ne ovdje vidim. prikupljamo informacije, ili se ti ovdje susrećeš sa Bogom, momak. Da, ništa ne vidim u ovoj kolibi, ništa ne vidim, ali baš Izaberi. ništa. Izaberi, šta hoćeš da radiš, hoćeš da se susrećeš mi, sa ja Bogom, sam pošten ili ovdje. Da se susrećeš Pošten sa sam mnom, građanin, kažeš, pustite gdje su me, te alu, dve policijo. tone? Gdje su te dve tone? Kakve dvije tone u životu, nisam vidio dvije tone. Čega? Čega dvije Pričaj bre kad ti kažem bre. Šta me udara šaluba? Pričaj! Nemam ničeg. Gdje su dve tone? Kakve dvije tone, šta ti je? Gdje su dve tone? Ne znam o čemu pričaš. Vodite me u policiju, kakva je u policiji ovakva, u šume vodite. Neku, šta je ovo, neko mjesto, koliba neka, nemam pojma, šta je ovo već. Gdje je to, gdje je to? Ne udara me čovječ, šta ti je, upćeš malo. Ne znam. Gdje je bre? Ne znam. Kako ne znaš bre? Ne znam. Da imamo sve crno na belo, slikan si momak. Kakve slike, čovječe, život se slikao dva puta. Sad će Jasenko da te dovrši, pizda ti materina. Da čovječe, upćete me ljudi, alu. Bre, udri stoku, Ubi... bre, udri ga Jasenko. Pusti me, alu, ba. Udri stoku, bre. Ubi me. Gdje je to, gdje je to, rekao? Ne znam. Gdje se to nalazi, udri Jasenko. Gde me pustite, nemojte me ubiti, molim vas. Nabadaj samo, nabadaj ga u glavu, pizda mu materina, bre. Gdje je to? Ne znam. Stani Jasenko, stani malo da se oporavi. Gdje je to? Rekao ne sam, znam, gdje ne je? Znam. Nemojte me, pustite me, molim vas. Ja sam tu pošten, šta vam je? Gdje je to, bre? Gdje ne je znam, to, alu. Ne A šta da kažem kad ništa ne znam, znaš? Rekao bi ja tebi, fino, sve ispričao. Brate, jel ti razumeš nešto? Da je tebi sudbina određena, da moraš da mi kažeš sada to ili ćeš da umreš. Nema A što ću umrat ovako mlad? Zato što neću da dozvolim da truješ decu. Jasenko, ubaci ga u Kako vas ni policija ja, takva? Ubaci ga Jasenko u vozilo, bre. Stoka razbojničku, ubaci ga u vozilo. Uvozio me, ubacat ću policiju i gotovo. Sad ćeš da vidiš, sad ćeš da vidiš. Policija. Ubaci ga u vozilo. Šta ime, sad ćete ubaciti u auto kao... Vodite me u policiju. Nema u policiju, molim. To sam ponovit 100 puta, rekao sam joć u policiju. Volim, ja ti razumeš da nema ništa od policije, evo je policija... Kako nema policije? Oću u policijsku stanicu odmah sad. Nema stanica, momak. Gde vodite me ljudi u policiju, šta vam je? Tebe A gdje sam reci šta je bilo, kakva je pljačka bila, da objasni, možda ja šta ne znam. Nema, momak, ti bi samo da si ti pljačko, čuješ ti to? Tebi ima na kamerama tvoje lice... Kakve kamere, šta je ovo? Sad ćeš da vidiš. Kakvo, šta je govori, basite me u rijeku, kakva rijeka, šta da, vam da, je? Da, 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 da.